Prva palačinka je uspela. A pa knjimo, jel da bući? Evo. Sad, dragi gledalci, nemoj jesti. A kakaj degustir, dobro? Onako, kako? Nikakva. Neš jesti. Ne ozbiljno, može jesti. Ampak. Može. Nemoj jesti mene prvo moju. Dragi gledalci, evo druga palačinka. Ovaj radi, ne? Samo rad drugo je bitan. Ništa više. Marić, probaj malo, probaj. Ti naravno. Uzmi malo. Daj malo. Aj Paki, probaj ti. Ti si... Ajde, probao sam ja. Kako je? Ja vaš otkine pala. Da li ćemo preživjeti? Preživjet će njih mama, to se ne. Brate, nekako mi glutalo. I ovdje se uvijek zaguši. Vidiš ovdje? Ovdje ga je već svaki put preskače. Ne ozbiljno, prošle je tu zajebala. Sad je šulj. Ozbiljno ti kažem. Sad ću. Lep, stavi više ulja. Moraš dalje šulja kod svaku palačinka, brate, se zalep. Ne seri molim. Majke mi. Pa znam jebate. Stavi. Majke ti! Majke mi. Majku da nemaš! Majke mi. E, Paki, daj Ja ti. snimam samo. Daj ti ovaj. Daj mi naočare svetlam ja. Ne može, brate, to su moje naočare sad. Gotovo. Uši je naočare. Si ime, malo. Drug su imaš. Smo slikamo zajedno. Morat ćemo slikati. Šmekera. Ja tebe snimam sad. Siniš. Nemoj. Evo, čim po. Drži. Boguši. Ajde sipaj meni majke, sipaj. Ne znam o čemu. Lakše malo si ti moramo imati po za kasnije. Nema više, gotovo je to. Aj, peci ti 5 palačine da ja pojedem. Ja Paki da pojedem, ti peci. Moja slova. Dobar si, više da ti ide. Da bre! Dobro, nemoj ga više bacati. Opet ima i po 2 puta. Ja Paki snima, ti idi iz kamere. Ne, ja stigam prvo ovaj. Prvi snimak je bolji. Ajde pak malo peci ti. Ajde još sam probaj. Idemo će bolje. Stavi ulja kao ti znaš. Da ja probam ovo. Da ja to degustiram. Pola. Red.